Pozdrav svima. Sudeći po ovim prvim kadrovima, neko od vas će pomisliti da sam krenuo u lov. Ali zapravo idem da pecam. Nakon 2 mjeseca pauze evo ponovnog izlaska na vodu, ali ovog puta u bukvalnom smislu te reči. Kao što vidite, snijeg je svuda oko mene, a trenutna temperatura je minus 15 stepeni. Nalazim se u Rusiji, oblast Nižnjeg Novgorada. Jedno 13 km od grada Krstova. Danas ću pecati na reci pod nazivom Kudma i predstaviti vam drugačiji vid pecanja. A u pitanju je pecanje na ledu. Jako neobično pecanje koje je u Rusiji veoma popularno i postoje ribolovci koji više vole ovaj vid pecanja od onog na koji smo svi navikli. Danas će mi prioritet biti potraga za štukom sa sistemom koji se ovdje u Rusiji naziva žervica. Još malo je ostalo do odredište. Nekako rizično deluje. Nogom. Ovaj prilaz ovdje nije bezbedan. Interesantno je da voda blizu obale, znači da se led topi i da nije toliko čvrst kao što možete i da vidite. Tako da ću da odem na jedan bezbedniji prelaz. Uspio sam da se prebacim na sredinu. Odabrao sam ovo ovdje mjesto koje se izdvaja od drugih. Kako bih bio sam, ali evo izgleda da neki ribolovci upravo žele da se priključe ovdje. Tako da eto, postavit ću za početak ove sisteme
pod nazivom Žervica. Evo, kao što vidite, sa sobom imam kedere, u pitanju su karaši ili ti babuške, kako ko voli. Ove kolege izgleda sad imaju isti problem kao i ja, a to je gdje da pređu. To bi bilo to. Štuka se obično krije oko ovakvih mjesta gdje su granja, tako da ću ove dvije postaviti baš u tom dijelu. Oprema za ovako pecanje iznosi oko 90 evra, uključujući čizme, burgiju i štapovi i prateću opremu. Znači, evo kako to izgleda. Jedna rupa, drugu ću malo dalje. Evo je druga. Sada je potrebno očistiti ovaj led koji je ostao unutra, kako rupa ne bi odmah zamrzla. Led izgleda nekih dobrih 20 cm, ako ne i već. To je to. Malo da sagrijem ruke. Hladno je.
Evo kako izgleda to. Što se tiče sistema, znači to je gotov sistem sa jednim olovom i trokrakom udicom na kraju. I kako to sve ide. Znači prvi korak je da provjerite dubinu, opuštate praznu udicu sa olovom do dna. Nakon toga namotavamo jedno desetak puta kako bi odigli olovo i udicu od dna. Inače evo to je neka dubina od metar i po. I onda se stavlja kedra. Kedra se klasično kašči za leđeni deo i onda se spušta u rupu. To je to. Otišao je da pliva. To bi bilo to. Sada se ovo, ovim se pokriva rupa i zastavica se ovako zaglavljuje. Opa, evo sada malo sam je loše postavio. Znači ukoliko nešto udari, uzme, ona se upravo ovako aktivira i daje vam znak da je riba tu. Ove zasadice su malo neudobne, ali dobro. To bi bilo to. Sada ću postaviti ovu sljedeću. Sve potpuno isto. Znači isti sistem, otpuštamo sistem do dna, ovdje nešto veća dubina, znači ovdje ima negdje do 2 metra. Sitni keder, ali dobro. To.
To bi bilo to. I posljednja peta žervica je postavljena. 5 komada koliko imam. I sada ostaje samo da čekamo i da se najbolje i da se nadamo najbolje. Sada dok čekamo da štuka dođe do žervice i da se uhvati, probat ćemo drugu varijantu. U pitanju je znači, zimsko varaličarenje na ledu. To je ovakav mali štapić sa ovom interesantnom varalicom. U pitanju je vertikalno varaličarenje. Znači, otpuštam varalicu do dna, podižem je za nekih 50-ak do 70 cm od dna i onda polako počinjem da je podižem postepeno ka vrhu. Isto tako ka dnu. Na ovaj način može da se upeca štuka, grgeć, pa i smuđ, gdje ga ima naravno. Ну, только что поставил все. Нормальный? А, лед 20 сантиметров где-то. Слышь,
20 сантиметров где-то. Да, да. Блин. Тощий. Там вот круглятся. Ага, ну да. Привет для всех, кто смотрит из России. Вот зимняя рыбалка. Для меня что-то новое. Это уже может быть 20-й раз, как я выхожу на лед в прошлом году и где-то 4-й раз в этом году. Ну, такая интересная рыбалка. У нас, правда, у Сербии не заступлено, потому что у нас таких сильных морозов давно нет. И поэтому мало кто из сербов сталкивался с такой рыбалкой. Но я смотрел разные видео по Ютубу, и очень интересные, конечно, и вот эти моменты, когда рыбу вытаскивают из лёда, очень интересны и привлекательны. Вот поэтому я и решил попробовать, как у меня это все получится. С обзором да наваровицу не хотело, сада чу покушати са другом опцием, а то е пецани беле рибе. Уз помоћ нешто сличног система. Ово што сада узимам јесу неке ларве, koje se u Rusiji nazivaju matilje. Izgleda da vidimo da li ovdje u ovom delu ima bele ribe. Znači pecat ću na ovakvu udicu sa ovom olovnom glavom zlatne boje i na nju stavljam ove larve. Ove larve su inače popularne za pecanje zimi. Riba ih jednostavno obožava. I najbolji su mamac za zimsko pecanje. Повыше ставлю, али добро. Значит, в принципе, исти. Отпушился до дна. Значит, в любом случае, неких 이 프린시피 이스티카오 이코 드바라베 차라냐 블라기 포크레티 카 верху 이 블라기 포크레티 카 дну.
ću još malo da otpustim. Izgleda da je nešto tu i da pipka mamac. Ono što je bitno kod ovakvog načina pecanja jeste da ne trebate da sedite samo u jedno mjesto i da čekate, već treba da budete u pokretu. Baš kao što je i sama riba u pokretu za hranom, tako i vi trebate da pretražujete teren, da bušite nove rupe kako bi se naišli na mjesto gdje se riba i nalazi. Led je negdje oko 20 cm, što je jako debio sloj. Sada će se prebaciti на ovaj дел.
Sada ću prvo probati sa ovim štapom koji je sa sistemom za larvu, za belu ribu, pa ću onda kasnije probati onaj sa varalicom. Izbušio sam novu rupu i počet ću sa varalicom. Vrh je zamrzao, što stvara probleme.
toliko je hladno da sam morao jedno pola sata da šetam u krug, ne bi li se ugrijao. I evo sada kada sam malo povratio toplotu, rešio sam da izbušim rupu pored ovog drveta i da probam prvo na varalicu, pa ću onda kasnije na onog, na larvu. Što se tiče žervica, za sada tišina. Pa eto, nadam se da ćete oceniti ovaj trud na ovom minusu i podržati moj kanal. Postavite like i preporučite vašim prijateljima da zaprate. Ajde da vidimo šta nas očekuje u ovoj rupi. Ima li nešto što bi moglo da nas obraduje? Ovdje nije velika dubina, ali što ne mora da znači da riba nije tu. Četiri sata pecanja su zaista dovoljna, nažalost bez ribe, ali kada je ovaj vid pecanja u pitanju, to može biti česta pojava. Nekad je do 4-5 ribe sasvim uspješan dan. Tako da je, danas može da radi riba odlično, sutra dan na istom mjestu može da nemate ni udarca. Eto, tako vam je ova zimnja ribavka, što bi rekao i Rusi, pecanje na ledu. Sada ću da počnem da se pakujem. Žervice stoje onako kako sam ih i postavio, zasavice se nijednom nisu aktivirale. Tako da eto, to bi bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Nažalost bez ribe, ali eto, mislim da sam uspio da vam malo dočaram kako to sve izgleda. Pa do sljedećeg videa. Velik pozdrav i bistro.